Poslovnika, gospodine predsedavajući. Povredu poslovnika, izvolite. Dakle, gospodine predsedavajući, ne znam, zanemeo sam. Dakle, čitava javnost, svako ko je gledao direktan prenos, video je, naravno da je u pitanju prethodni član koji ste već kršili nekoliko puta, 104 stav 1. Dakle, gospodine predsedavajući, svako ko je gledao direktan prenos, video je da je kolega Veroljub Arsić u okviru svog izlaganja čitavo izlaganje posvetio replici odgovoru na moje izlaganje i kritiku ekonomskog sistema vlade. Pod jedan. Pod dva, pomenuo me po imenu i prezimenu. Pomenuo poslaničku grupu Dveri. I vi to niste čuli. Znate šta, gospodine predsedavajući? Dakle, prvo je bitno bio izgovor vašeg prethodnika da ne mogu da dobijem repliku zato što me niko nije pomenuo po imenu i prezimenu, niti je pomenuo poslaničku grupu Dveri. Sada je narodni poslanik iz vlasti me pomenuo po imenu i prezimenu. Pa još na to pomenuo i poslaničku grupu Dveri, a ja sam šef poslaničke grupe Dveri. I opet ne mogu da dobijem repliku. E sad ja vas molim da vi meni protumačite poslovnik i da odgovorite na jedno vrlo jednostavno pitanje. Kada bilo koji narodni poslanik opozicije uopšte može da dobije repliku? Možda kad ste vi raspoloženi, ili kad niste raspoloženi, ili kad vam se manje krši poslovnik, ili kad vam se više krši poslovnik. Prosto, je li ima nekog reda u ovoj skupštini? Ili vi mislite da možete na taj način da gazite dostojanstvo svakog od nas, narodnih poslanika, zato što ste većini? I prosto onako može vam se. Dakle, ne možemo da dobijemo repliku, recite gospodine Marinkoviću, pa nije to toliko strašno, recite nikada nećete dobiti repliku gospodine Obradoviću. Recite vi iz opozicije nemate pravo na repliku. Recite mi, vladajuća većina, ukidamo glas opozicije u Skupštini. Ali budite toliko pošteni da to otvoreno kažete. Znači, nemojte lagati. Jel čuli ste da je pomenuo i mene i lično i poslanički klub Dveri? Hvala. Hoćemo da gledamo stenogram? Hvala. Mislim da nisam prekršio poslovnik.